Što je bilo presudno da date podršku Gospođa Mirko nezavisnoj listi i je li točno da vam je obećana čelna pozicija komunalca trgovačkog? Bilo je ključno da se usklade program, to je ono prvo. Da, mi smo se fokusirali na par stvari i naš program smo temeljili na toj digitalizaciji transparentnosti. Transparentnost se već radi sad u gradu i digitalizacija, ajmo reći da je već pokrenuta, pošto je to dio novih ovih evropskih, što će se provlačiti za evropske fondove, a da je ponuđeno, to ne, nije. Da. Možda vi nešto znate više nego ja. Tako se mi smo tu da pitamo, vi da odgovorite. A za 5 mjeseci ćemo vidjeti.